Obama, jesi tu? Ja sleteo na Jeli? helikopter. A zašto Obama kad ti igraš on je uvek tu, a kad ja igram nema ga? Zato što je on mafijaš. Pre svega. Ja sam mafijaš, ne budem ja Ti meni u policajac. porodici kriminalac. On je admin. On je Ja sam kriminalac. Admin nije. On je admin Možda. kad treba da bude. Moraš Ostani što Znači kažeš. ti imaš administrator kriminalaca. da budeš z njim nekako. Pa mora da bude u toku sa poslom. Ako treba će budem ilegalac. Čemu sve možda slušaš šta imam planovi? Ne brini, kaži mu da ne brini, kaže šta pričam s njim ostaje među nama, šta pričam s tom ostaje među nama. Kaže da ne brineš šta pričaš ti, to on će meni da prenosi, a šta pričamo on mi među nama, tebi neće da kaže ništa. Jebaću ti materijal pričku tebi. Te tvoje zajebancije što Ne, ti administratore mafiju. Ne, rekao je da se ostaje sve među nama. A? Među mene. Među tebi njega. Jo. Jo, gde sam ja došao da igram?